Nemate vozačku dozvolu. Uzo mi dozvolu. G i 3 prodaš. Sad će da G. G 1, 2, pogledajte informaciju o vozilu. Ford Raptor F-150 Stefan Vuk 780 litara, prodaj državi. Op! Prodat. Sad ću prodam i ovo. Šta je ovo? G klas. Op. 4 milijuna. Ovo velike pare. Za koja kola me zajebavao da nisu dobra kola? Koja voli kola najviše ovde? Bugatti je. Kojega? Chirona ili ovoga? Koga voli? Jao, šta BMW, lele, ko je ovaj? Čiji ova kola? Gdje? Čije kola ovo? Stefanova. 4 miliona, slabo ovo. Jel ova kola buđe? M3. M3? Čekaj, nema gorivo. Ja mislim da M3 da je buđena. Obama! Molim. Znaš šta ima novo? Rec. Ma šta si me bre, dej! Ko ti je šta? Nešto sam se desilo mi se... Ošao si u kuću, verovatno. Kako sam ušao u kuću? Zađi napolje bre iz kuće bre, di garaža? Ne mogu da uđem u garažu. Bama, ti si me prebacio u neku kuću ovde. Nisam te nigdje ušao si u kuću, ne ulaziš u garažu na vratu tako. Znaš šta ima novo? A gde je garaža sad? Gde su garaže? Dole. Di, na koju stranu? Uđeš na kuću gdje ti ulazna vrata i tu imaš garažu. Ulazna vrata. Evo sad ću ti pokažem, gdje si? Evo sam. Tu, i tu garažu. Pa ovdje kuća piše. Da, i klikneš ne mora da kliknem Ovdje ima nešto što se zove prodaj kuću. Ne. Nemojte da se izjebeš. Ti su ovu porodicu, ti to ne znaš. Ja mislim da si ti isto ovu porodicu. Nisam ja u porodicu. Otišao sam ja u zatvor, promenio sam identitet. Znači tako. Pa jebi ga. A šta bi predvilo kad bi pritisao u dugme? Jel bi izleteli svi iz one garaže? Nemoj. Nemoj će nastane problem posle. Jel bi izleteli iz garaže, jel? Ne znam, iskreno, ne bi. Ne znam. Kako bi bili u garaži, brate? A znaš što se desilo? Reci. Nema Raptora. Pa neko ga izvezu iz garaže. Ja sam ga izvezu. Kako ti kad nemaš dozvolu? Lepo. Pretisao sam i prodao sam ga. Majke ti. Skazi me. Nisi umaj da prodao Raptora. Šila, ništa, nikom ne pričajte. Pa nisi valjda. Ma nisam, debre, nije to opasno. Debre, prodam, bože mili, to su opasna kola, skupa, je li? Pa nije skupa, nego ne mu se dobio. Ja mu sredio preko. Pa prodao si ga. Tu ubije. Ne, to ste vi prodali. To ste vi prodali, pa... Vidite vi sad ovo, kaže, ja sam u sredi. Znači, oni njemu sređuju kola, a ja ne mogu da dobijem moja kola. Ja sam ga lagao za kola, alo, ja preko Nemaca došao, platio kredit i sve to, razumeš?
Kakav kredit, bre? Pa ja platio kredit, poklonio mu kola. Koliko koštala ta kola? Mnogo. Jel ima u državu za ta kola? Nema. Pa di su? Kad ja ovo... sad ja begam. Oh, kakva lepa kuća. Baš lepo, ima sobe. Ej, pa opasna ti stan, bre. Opasna ti kuća. Boš ti lepa kuća, bre. Koliko košta to? Koliko? 100 miliona. Kuća? 100 miliona? Ja sam mogu da je prodam sad za 4. Na moj bre? Će da vam sam udem. Evo, ja moram da idem sad da ti igraj. Čekaj, ja igraj. Neka igraj, ti ne mogu ja da igram više. Nešto uradio. Prodao nešto 100%. A? Stefane, me čuješ? Alo? Stefani! Prodao si Raptora! Da. Prodao si Raptora! Stefane. Izvezu ga čovjek. Si stvarno prodao Raptor? Jeste prodao ga ozbiljno. Ovo iz garaže. Pičko! Prijem. Brate, prodao je... Jeli, serem vam se usta. Što ga niste zaustavili? Brate, ja pričam, ali džabe pričam. Ona sve otpustio i stavio mi. Ma htio je Čirona da ti proda. Ja prodao još nešto. Nije Bugatti je pro. Jesi te, bro. Daj si Buki. Ja prodao još nešto, ljudi. Nije. Šta si prodao? Nije, samo Raptora. Nije stigo. Da, nije stigao. Ja ne znam. Prodao ušo Čali i prodao mi Raptora. Nema gledaš. Jo, jebaću ga zov. Ja sam morao sam, brate, kuća, došao mi majstor da mi gleda ovu kuću što sam kupio. Brate, lakše mi da kupim kuću u real life nego ovdje, brate. Jeste vi u pljačku, ljudi? Kako se zove, pa sam morao da ode. Reci mi, Stefane, jesi ti ovi rekli za ovu... Okej, ajde pre mene i Jeffa. Ajmo. Te Čekaj, brest. Buki, I Fiću. Jeff, uđe vam u poziv, brate. Ne možemo. važi. Ajde, piti.
Da li su ti pokazali onu kuću, mislim kuću, brate, dvorac onaj pored, što nema skriptovan, nije skriptovan. Nisu, rekli su mi da im se ne sviđa samo, ja mislim. Dakle, Da im se ne sviđa? Mm, Pa, brate, danas nekog su mi pokazali... Radišić, kako? Ma kaka Radišić? Ma ne, brate. Ono je govno baksuste, brate, ako uzmemo, brate, ima da nam izbaksuzira sve, brate. Zdravo. Onaj, brate, ne bojša. Brate, najveći, evo ne znam, vjerovatno ga poznaje Nikola, brate, ako neko krši pravila, brate, to krši on, brate. Non stop de Morgan, non stop. Non stop, brate. Nema s njim roleplaya nikakvog. Mislim, ona, pak suština, brate. Sad ovdje ima ovdje ova kuća. Ima ona gore kuća, brate, samo što ne znam da ćete se svidjeti.